Deci, bato, pandur, Iria. Și atunci își blața, a? Asta? Nu ești, niște se bau. Mă nu ești. Alo, pe-i pasul, își poza țin, logo, brate, eu ce-ți bio cu blața. Alo. Eu ce-ți bio cu blața, slujim ești de brici. Zdu-i, mucu. Se zgira știi, bre. Milițaiați, mă, ali, ai dai pasul. Vezi, bre, tebi, kaka pasul. Tako ideși ljudi, mă trajiși pasul și ulicu. Da, bre. E. Si ti surfer? Surfer? Ma on je policajac, brad. On je milicajac. On je Fibo. Šta je on? Ti surfuješ. Šta ti to surfuješ? Surfuješ, a možda mu ubaciš tu ekipu surfera? A, to ćeš u surfere? Daj mi pasuš. A, jesi ti surfer? Te glavni surfer? Da, ja sam glavni surfer. Prije, vas surfera ću razvaliti, ako si ti glavni surfer, razvalit ću vas sve on. Kako si ti lik, bre. E, ajmo jedan boks, ćemo jedan boks meč. Znam ja ko si ti, brat. Hoćemo jednu egzibiciju boksu. Alo, ti si ona pandurčina što me hapsi, jebem te usta bre, ona smrdljiva bre, pandurska, popušiš mi kurac bre, pandurčina. Jebem ti po kuće glave, jebem ti po kuće glave. Budala, kako budala, bolest. Koji men to? Da, šta ja sve čujem. Vaju, pošto predeš bandanu, jel? Pošto predeš bandanu? Koliko ne ide? Pušit ćeš mi kurčinu, naš pandurčinu, ona raspala ona. Pušit ćeš mi kurac. Ti, onaj tvoj kolega. Alo, dođi vamo da mi... Slušaj, ajde dođi vamo iza bolnice. Slušaj, dođi vamo iza bolnice mi popušiš kurčinu. Zarađo ti je, go panderu. Alo, pandurčino. Ne razbacuj se kurcem kad ga nemaš. Alo, pandurčino. Ovi što ga imaju čute, razumeš? Ovi što ga nemaju laju ko ti. Pa vidiš da si usta otvorio dovoljno, da ti gurne. Alo, pandurčino. Recimo, šakalo, recimo, to je to, recimo. Alo, pandurčino. Drugar pandur isto. Ajde ti, bre. Ti si, buži, pađi. O, evo ih lažni, ovi. Ovi otrovi. Evo ih lažni otrovi. Šakalo, recimo, nešto da se opameti, molim te. Ma nije on normalno, kažem. Eto. Mrš pre surferu, isto pre tebi ću glavu razbit, nemoj da misliš sam te zaboravio. Nisam te ja zaboravio, tebe i onog tvoj kolegu razvalit ću vam. Kako mi se zove kolega? Kako mi se zove kolega? Evo viri ti iz bulje brate, upravo ti. Alo surferi, da me čujete dobro svi, razvalit ću vas sve. Pa štaš ti bre, štaš ti? 3:28 AM. Sve je u redu kolega, ne mora ništa da pričam. A šta je u redu, popušiš mi ti kurac bre. Ne mora da mu odgovarate ništa. Pa puši mi kurac bre, majmune, jedan klošarski bre. E, jel idete sad da se karate, a? Jel vas kara kolega ovaj agent? Nisam znao da postoji agent i karačiju i... Jo, on graduje, znači... Ne vidiš, ne znaš ništa, čim nisi tako. Pa jebi ga, prizna si da se jebete. E, znaš da sam ja danas, brate, platio tri pandura koja se karaju u bulju, nikad jeftinije, 50.000. Ju, znači, još sam vam za 10.000 sržio po faci. Pa te ima to, kažite mi, samo u vašoj pritvoru ovom. Pomoći ću džumari da se presvuče, tražim neko M ili mini neko delo, mini. E, el može brate bukake da napravim u sobi ako nije problem. Zašto me vezuješ druže, pa nemoj biti klošar toliki jebat. Šako polumenta, šakal... Odakle ti te stvari, odakle ti šta, odakle ti sad to ime, odakle ti to ime? Odakle mi ime? Pa piše mi ko me uhapsio, gluper do glupava, jedna glupava pandura. Gde ti piše? Volim da pijem magnezijum, razumeš, pa zato razumeš. Gde ti je pisalo, to nije mi jasno, jer meni nije nigde pisalo.
Piše mi na čelu, razumeš, kod tebe, pošto si pička jedna pandurska, jebem te usta pandurska. E, jel ti drago kad, te, kad si panduri, kad te jebu ovako svaki dan? E, kad, kad ledneš da spavaš, uveć se budeš napušen kurca jedno hiljadu puta. Evo ti kakav si ti lik, ti misliš mene će to da povredi nešto što ti pričaš, ne kapiram. Pa brate, vidim da ti curi nešto. 25 minuta ovde već. Kao da sad mene će to da povredi što ti pričaš. I ja, zove ono kolegu i da njemu kaže da mi popuši kurac. Ko kolegu? Ima dvojica. Stavljam čuvano. Evo nas dvojica. Idemo kolegu. Kolegu da zove? U koko klošara. I...